Ono što mogu da istaknem, znači trenutno se u većini fabrika u Srbiji u realnom sektoru pregovara za cenu rada za 2022. godinu. Pošto ovdje imamo kao temu kolektivno pregovaranje, socijalni dijalog, to je jako bitno da sindikalni aktivisti budu edukovani za nastup prema poslodavcima. Kao što je poznato, na delu je trenutno u čitavom svetu taj liberalni kapitalizam koji je jako, kažem, krut i radi se o sticanju velikih profita za te velike inostrane kompanije. Svakako, samo edukovani sindikalista može da obezbedi u pregovorima povećanje plate i da, kažem, postigne bar približno onaj cilj koji bude zacrtan od strane sindikata. Ja ne kažem da naš zakon omogućava i radikalne metode, to je nepopularni štrajk, jer u štrajk je lako ući, je teško izaći, znači imati ciljeve, a ako i uđete u štrajk, vi preuzimate odgovornost za desetine hiljada ljudi. Jer znači, ako u jednoj fabrici radi 5000 ljudi, to su članovi porodice, a to je čitav grad koji živi od te fabrike. Tako da, kažem, ti poslodavci, velike multinacionalne kompanije su veoma osjetljive i treba to nastupati, da kažem, onako diplomatskim metodama postići svoj cilj. Socijalni dijalog također je bitan. Mi imamo socijalno-ekonomski savjet u gradu. Vi ste propratili celu prošlu godinu kada je predsedavao sindikat, sad predsedavaju poslodavci. I to je jako bitno i to se razmatra čitavo materijalno stanje svih stanovnika Pirota. To ćemo isto čuti i ovde i svakako digitalizacija sindikata, mi moramo da pratimo te moderne trendove, odnosno ono što se traži od nas da budemo organizacija 21. veka.